I pozdrav ljudi, Ana Uhadim, ja ćemo igrat Bremu igru. Izvinjavam se što nije, ovih par dana nije bilo kujkova. Evo jedan kujk. Sad ćemo danas igrati multiplayer, ono je odvijek od single player što sam ja igrao. Sad ću multiplayer protiv pravog igrača, da vidimo kako je igra. Pripazit ću na zvukove. Izvinjavam zbog ove buke. Evo ga multiplayer. Nije. Idemo gore. Sad ću naći protivnika. Evo ga. Eto moj. Dobro. A upravo da je nešto vratim. Dobro. Evo njegov najbolji igrač. Čekaj, moram ovo raditi. Evo, promijenio sam statistiku. Dobra. No. Afao je Beša. I kupio sam novu igraču Beša. Tu! Ispucaj Beša. Idemo. Tu. Izbjegla umane. Goj bre, to Ibrahimu. Ovdje sam ga zaokrenuo i evo sam. Nemoj bre. Idemo Di Marija. Hajde da Ibrahimović datka. Stvarno Ibrahimović da pogodiš ti u prečku. A jest jedan gol. Ne znam sada ću ja zabiti gol. Ibrahimović stvarno stomaš. Ne. To! Idemo izbiti Di Marija. To nikad postići gol. Evo kako Ibrahimović. Tu ne treba ništa ne govoriti.
vidite. Četrdeset pet minut je. Ne, neće. Da. Nemoj da pretriba cijevi. A ne, već 2-1 je za mne. Inak ću im pobijeti, ja mislim. Okej. Okej, stvari raditi, Marija. Sad idem. Ako sad ne doneš. Znači ništa. Joj, braj. Mamiću. Šta radiš? Sad ćemo gledati. A nema više. Nemam ništa da kažem. Ibrahim je stvarno tofu. Imamo je previše šansi da osvam 2 gola. 2-1. Sad će biti 2-2. Koliko ne potkači. Joj. Sad pa ne. Moralo onaj rad. To namaše. Izbije. Beša. Moj stol beša. Nego. Biće kanal tuda. Vidjet ćemo koji je dobri tuda. Ja, nastavit ćemo. He? Krava. Dobili smo 6 maraka, ovo je... Koliko smo dobili igra? Sigurno ne znam. I ja mislim da je to, čekaj. To mogu ja i kupiti. Dobro. Gdje je godin, a nemam to.
Dobro, onda je to za epizoda. Ako vam se epizoda svidjela, ostavite like, share i sub.